druge priče. Troši vreme. Nije bitno. Ja se vraćam na temu tebra od 50 sat vremena jer nisam mogao dođe na red. Či ne mogu, brat. Neko uvijek upadne pa možda. Nije bitno. Brate, Stefan, dečka sam upoznao, brate, u karantinu, razumeš? Kao i, brate, kao i Saveta Luca. Sale, Saveta i Mate u legendu, razumeš? Družili smo se tamo, znači, blejali smo, sprdali smo se, razumeš? E, okej, okay. Sale ima svoje priče, brate, dečki ima svoje priče. Mate, cool, ništa ne priča o nešto tamo, vamo. On je Dubai, ovaj, znači, Sale ima Lux, svašta nešto. Da, tako je Lux varijanta. E, znači, i onda su, brate, ljudi spomenuli. Ljudi su spomenuli, razumete, neke drugare, a ja, brate, blejim ceo život u Beogradu, brate, kađem se svuda, svašta sam radio, jebi ga, brate. Uzao sam telefon, imao je dečko telefon kod sebe, jedini koji ima bateriju, razumeš? Uzao sam, otišao sam, krenuo sam dva broja da se raspitam, jer ne volim da blejim s ljudima koji nisu, nisu mi sigurni, nisu mi da li lažu, da li ovo, da li ono. Raspitao sam se o njemu, znači, dva, tri čoveka su mi rekla, i to dva jaka čoveka, momčine, su mi, brate, rekli da je dečko. Sve što kaže dečko je, znači, nema, ne laže ništa, brate, u fulu je, a? Da, da, u fulu je dečko, znači, ono, to je to, znači, nema greške, znači, momčina. Za njega sam zvao isto dva drugara koji su mi, brate, rekli da je, brate, dečko normalac, pod broj jedan, brate, jeste to Dubai, jeste sve, brate, i rekli su mi... Ne, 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 sačekaj, izvinim se. Ne, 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 šta? Ne zajebaj, brate, i rekli su mi, brate, e, znaš, ono sad, neću kažem lupan, lupan sad, spominjem devojku, Anu. E, pa bio je sa Anom. Znači, ja znam isto tu devojku, e. E, e, i to je to, razumiješ, ja se spito znam mnogo ljudi, znači, mnogo ljudi ime, mnogo... Zvijedio, pa si zato raspitao... Ne, to, to, brate. Ne, odmah, ne, ne, gledaj, gledaj, gledaj. Ne volim da blejim s nekim, brate, a da ne znam, a da Kenja, ali da se lupam ili hvali ili ne znam ja šta. Ne kažem hvala što za mene nisi zvao nikoga. Ne, za Mateju nisam zvao nikoga, Mateja, brate, Mateja je ono, dečko normalac, legenda, meni je, brate, ono, pilio su crkvicu, brate, dečko je šmeker, dečko je, brate, do jaja, razumiješ? Dobro, oni su ti bili sumnjivi pa si ti da proveriš. Ne, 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 nego su oni imali priče, nisam, nisam morao proveriti. Tako da te priče, alo, alo, nisam završio. Okej, okay, alo! Dajte da želite! Alo, MC, MC! Mija, Mija, ajde! Alo, alo, alo! Ne želim kad je... Znači, brate, raspitao sam se, provereno znam da nije, brate, jesu ti ljudi, brate, itekako... Momčine, brate, nije, brate, nije, brate. Znam i siguran sam, brate, to 100%, razumeš? I nemoj, znači, glupo je da kruži priča. Stani, bre, Stefane! Stefane, stani! Znači, ja baš zato... Druže, koga znam malu Tinu iz Splita? Di ja ne znam, ne mogu za Čaču svog garantirat, ne za tebe. Šti lud, jebot. Ljubite, brat. Šti lud, ja ne mogu garantirat za ljude što ih znam 10 godina, ne tebe, znam te 2 sata, brate. Došao u klub s Alenom. Sare. Kadrovićan 2 sata, momak sidio. Ja pijan ko daska. Otku znam dobro da mene nisi jebo, druže. Carinho, čekaj, ludi, čekaj, brate, evo, ja će, evo, 10 sekundi, 15, to je to, evo. Neću više, neću ljudi, više. Matora, Maja, ne znam, Matorino, neko društvo moje. Čovjek došao bio sat vremena, ja u boca viske o meni. Gledaj, gledaj, gledaj. Otkud znam, druže. Noćevo, to je cijela priča. Gledaj ovo, znači, pretpostavke od mojih mnogo dobi drugara... Sve ja to kapiram tebe, kraj. Znači, razumeš što liče? Prvi bi mi rekli, bate, znači ja sam u takvom svetu da bi mi rekli buljaš je, buljaš je. Zvezda, nezahvalno je pričati i zapravo gledam bilo šta dobro i loše, kažem. Poštujem tvoje, brate, mišljenje. Tvoji drugovi rekli da je on cinkaroš. Koga? Za Stefana, da li su rekli da je cinkaroš? Ne, brate. Nisu. Ne, ja sam cinkar i dečko sve žive ovde. Ne, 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 ja sam samo pitao, brate, je, samo su mi rekli, brate, da je normalac, brate. Ne, nego kažem, da ne mora da znači te, brate. Samo su rekli da je normalac, to mi interesuje, normalac, brate, i da, brate, je bio s nekom zajedničkom muralicom. To je to. Znači, to je to što ja znam, razumeš. Nisu rekli buljaš je, rekli bi mi buljaš je, te, bra, jebe se u bulju i to je to. To je ono što ja znam, razumeš, ništa više. Vaše mišljenje, ja ga... Ne, ne ti, ne ti. Koga ima, ja ga poštem, razumeš, brate? Mate je zverina, brate, za njega nema šta, brate. On je legenda, brate, moje, brate. Znači, ne mogu kažem nikog da mi je prijatelj poslije 2 dana, ono, ali volim da znam i da proverim i to je to, brate. Toliko od mene, hvala vam što sam dobio reč, brate. Ljubio vas, brat. Nema šta. Dobit ćeš za 2 dana.